Ćao svima! Ćao svima! I dobrodošli u naš novi video. Sada je 8 sati na večer, već je tamno, a mi sa Sonjom krenuli smo u prodavnicu da kupimo, šta da kupimo, Sonja? Ben i Holly. Da kupimo igračku Ben i Holly iz crtanog filma Ben i Holly, Malo kraljevstvo, i Sonja hoće da kupi one male figurice. Zamkom. Ona hoće sa zamkom, ali vidjet ćemo da li ćemo kupiti zamak ili ćemo kupiti samo figurice, možda još nešto. Sylvanian Family. To ću da ti kupim, Sonja, za rođendan. Hoću za rođendan da ti kupim, vidi, ovakvu kućicu. Ovdje oni su došli u kafić, vidiš, jedu sladoled. Kućica Trasifet. Ona je baš simpatična. Ono što je Sonja Ben i Holly. Ovo je napravljeno kao tobogan i Ben. Ovdje je Holly sa ocem. Ovdje ima sve 4 figure. A, koju ćemo, Sonja? Ovo je Hollin dvorac. Ali on je preskup, Sonja. Ja tako je hoću. Vidi, ovo su neke nove igračke. Mačak kauboj. Ovo je Minnie Mouse koja prodaje bombone i slatkiše. Ovo je cupcake koji se pretvara u lutkicu. O, tako ja kupio. Hoćeš kucu? Ili eta. Veterinarski set za lečenje životinja. Vidi ove ogromne lutke Elza i Anna. Set princeza Sofija. Давай, мы писано, слушай. Beti, spageti. Ove su kao pinipan lutkice, samo što su veći 3 puta. Ali isto imaju tu delove tela koje mogu da menjaju. Autić sa klavijaturom. Mama vidjela. Ali ne zvuči dobro, Sonja, ali čuješ? Nije dobar zvuk. Jao, vidi ove bebice kako su slatke. Ovdje je posuđe i doktor setovi. Štefi vozi motor. Vozi bicikl. Si to ponovo izabrala? Kočija sa lutkicom Evi. Kalijetu. Hoćeš to, košarkašku loptu. Sonja, mali košarkaš. Torbica za bojanje. Evo, ovdje je dobar zvuk. Ima i bubanj. Da, bubin.
Мылом ручки трепал лучше не лезь, а потом водой всю грязь с них смой. Вот и все. Мама, я тебя искала. Мама, Пошли, Саня. Пошли, Саня. Prodavnica se zatvorila, na kraj smo izašli iz prodavnice. Šta smo sve kupili, Sonja? Hajde da pokažemo. Da, kupili smo nalepnice za ovaj vrtić. Ben i Holly nismo kupili. Sonja, šta smo kupili na kraju? А там еще тоже класс купили. Kupili smo Lego. Lego Friends. To je takmičenje kučića. I to je keks devojčica koji se pretvara u devojčicu. Kući imamo 4 velika i planiramo da snimimo video sa njima. Ovi su mali. Мы папы, а вот эти бебы. A to su bebe, a on veliki su mame, kaže Sonja. Да, и папы. A, i još oni mirišu. Jel tako? Na šta ovo miriše? Na šta ti miriše? Jel ti miriše na nešto? Ja mislim da je grožđe. Да, Костя. О, яблоко. Jabuka? Яблоко. Это еще такие есть. Da, imamo i njih 4. Uzeli smo još i ovaj Play-Doh plastelin, pošto je najbolji od svih plastelina koju smo probali. Stvarno je super mekan i ostaje dugo mekan. Šta još ima? Mislim da više nema ništa. A, da. Шоколадка. I to smo kupili, da, zaboravila sam za to. 10 sati, ti već treba da spavaš. Kaži, Sonja, kako ti hrčiš u snu? Jel? U sljedećem videu otvarat ćemo Lego koju smo kupili. Svima ćao i laku noć. Всем, всем лаку ночь. Всем, всем лаку ночь.